Evo, samo malo. A ne, oču, neću vas ništa pitati. Ja. Slago je, nije slago. Onako kako jest. Rekao je dvije sestre za dva braća. Evo malo prije Mirsa se nahvalio, međutim vi gledate svakako nastavak. Evo dobro je kako ste vi. Eno, stigla unučadi djeca, jel tako? Jesu od sina tvog? Jest. Kako ono bi ime? Armin. Ne, a tvoje? Mirsada. Mirsada je supruga od Mirsada. Mirsada. A Ševalova supruga se zove? Senada. Senada i Ševal. Evo, mislim, rekao da neće izgoriti, ajmo Mirsada požuri. Izgorit će nam ražan. Neće, gotovo. Rekao, morat ćete zasukati rukave, pravi pitu. Pitu, može. Može i pita gotova. Znam da ste vi vrijedni, da to vama teško ne pada. Jesu svi na okupu? Šta se još čeka? Ima još, čekao se jedan djever, Jetrva, to je moj brat njihov. To je najmlađi. Jes, najmlađi sin, brat, E sad mi je rekao Mirsa tokom razgovora da će uskoro Ševal sa suprugom sići u Željezno polje, da obavljaju ljetne i poslove. Jes, koševina, maline, sve ima posla čitavo ljeto, a tu mi ćemo bit... ovdje ostati. Par mjeseci, jel tako? Do kraja, do kraja. A jel to bude onda teško? Pa ne bude, ne bude. Ti znaš svoj posao, radiš ga kako treba. Sve ide kako treba. A ima mnogo ovaca oko mužnje? Pa ima oko 140-145, tuda ja mislim da ima. Ti Mirso ćete to moći, to ali tako? To u nas dvoje doće njihova čerka jedna, ona će sa nama biti ovdje pomagati nam. Pripomoć znači? Jes, pripomoći. I to je to? To je to. A oko sireva koliko tu treba ruku? Ma ne treba jedne ruke. Nije to je teško, to. Nije jedan teško ruku, oko sira. Jel tako? Nije teško oko sira. Pomuzeš, zasiriš, istreseš ruke se, otjedi se, povadiš, buradi. To je to, nema takvog posla. Jel se to radi svaki dan? Svaki dan. Ujutro i naveče. Znači pravi se sir? Pravi se sir ujutro i naveče. Kada bi se slučajno desilo da jedan dan se preskoči, može li se to mlijeko od tog dana koji je ostao propušten koristiti sutradan? Može, ili? Može. Pa neće se ono, jel' tako? Neće, sad još hladno vrijeme, neće. Neće. To je to. Ja ću tebe pitati, znam i vjerujem da je sve kroz tvoje ruke prošla, Boga mi, kroz tvoje sestre, sjećaš li ti, možeš li da zamisliš cifru koliko si tih sireva napravila? Koliko to nas je? Ma ne mogu. To Allah sam i zna. Jel da? To sam Bog zna koliko je. Prošlo kroz moje ruke sve. Eto. Uglavnom, nije zahtjevan proces. Ma evo nije, mi zaista ne nije, znamo. Ma nije, neko rekne teško. Ma nije teško. To je ko je stručnjak i stručan u tom poslu, nije teško. Jel ima neki tajni recept? Ma nema. Hoćeš li mi reći šta se molim te koristi, osim mlijeka, naravno? Samo Maja, eto, Maja ima to za sir i za mlijeko, eto. Maja se zove? Maja se kupi, Maja, Vlašička. Dobro. Maja. I to je to. Muzeš ovce, mlijeko toplo, zasiriš sa tu Maju, čekaš sat trema da se ono stisne i onda ga vadiš u vreće, kese. A koliko soli, kako, jel se tu koristi? E, pa soli moraš staviti jedno oko 7 kilo na 50 kilo bure. Mm-hmm. Znači, to je 7 kilo sole.
A je li sad tu varira ta kilaža soli? Jer kod nekog osjetim nekad kad jedim da je malo kuslaniji, kod nekog ko malo blaži. Pa jest ono kako ko soli, ali jo, većinom oko 7 kilo soli mećem na jedno bure od 50 kilo sira. I to će biti tamo, eto. Tu je neka vaša procjena, jel tako? Procjena, vi ste već tako navikli bude, kupce pa jest, zimu kad je stari sir, staviš ga u vodom, se iskiseli i neće više biti slan, eto. E da, to svakako, sir se mora malo umlakat u vodu, staviti da odstoji, da se ono onda je. Stoji i onda nije slan. E, hvala ti, neće to je Boga mnogo David. Ajde, dobro, nema veze, jel? Nema veze. Pitala sam ja već Mirsade, bolam, kako se slažu se žene, kao misleći na vas i od njegovog brata. Kaže, pa sestre su. Sestre su. Nek se slažu ako hoće. Kako kad? Nekad ja zagalovim, nekad ona, eto. Koja je starija? Ja sam starija 2 godine ovdje. I ona je mlađa. Jesi joj rekla, ako se šta i pobuni, što si pošla ovdje da si za mnom? Što si došla ovdje? O, ne, moraš slušat. Nisam. Slušamo se između se. Tu nam je Allah nadario pola Bogu. Šalim se, naravno. Vjerujem i moram da prokomentaršim još jedan put da vam je ovdje prelijepo. Super, ovo je najljepše mjesto koje poznajem. Jel da? Jes, Boga me. Rekao je Mirsad, kaže, čak i ako bi više kao ne mogao ovoliko u ovom broju da drži ovce, držat će za svoju dušu. Rekao, pa što će pa reći voli, tu je kad se čovjek od srca voli ovce, šta ćeš? Ne bi ti smetalo. Ne bi mi smetalo, što će mi smetat? 33 godine smo u braku i što da mi smeta? Došla sam na ovce i danas sam sa njim u braku sa ovcama, što će mi smetat? To je bogatstvo jedno. Nije ti nikad palo na pamet, kažeš daj rasprodaj, nije, hajmo malo. Nije, Boga me. Nije, juče ja kažem usluga kad smo muzli, ne bi mogla drugačiji život, ovo je bogatstvo ove ovce. Jeste. Svoj gazda se potroši koliko hoćeš, ide kud hoćeš, niko te nema da nada tom da visi, da te šefira. To jeste, to je on isto rekao, znači. Ne bi mogli drugačije, mi trošimo koliko trošimo, ne bi mogli od plate da živim. Tu je to, ovo je naša firma i naša plata. Ali mi je zanimljivo što je rekao Mirsad. Kako je moguće, kaže, pod istim krovom, hajde, dobro, tu sam već nekako stvarala, kaže, skoro pa isti novčanik. Pa skoro, tu je unio sve zajedno. Jedan novčanik, samo sofre razdvojene. I to tako, da, kućika ste. Da, kuća, naravno. Ja. I to funkcioniše. Ja. Da, u Željeznom polju, pardon, imate kuće razdvojene, ja. Tako. Jesu li blizu? Kuća do kući. A ba to je isto skoro. Isto. Šta imam ja, ima ona, šta ona nema, nemam ni ja, tako nam je sve. Znači to je tako. Bliže smo nego ove dvije kuće. A to je stvarno nevjerovatno. Ma ja, dobro. Ne znam. Možda što smo bađe pa se pazimo. Bađe se nikad nisu posvađale. A ja. To možda čuva tu zajednicu. Jer većini brat s bratom ne govori, a baža s bažom govori. Da. I to, gledam tu, dosta ima ljudi, i braće i sestara ne govore jedni s drugima. Ima. A pratimo tu, taj sistem života, a baža s bažom iđe se nije posvađu. Uvijek komuniciraju ali dobro. Ali braća i baža. Yes. Ja. Yes. I nema tu razdvajanja sada onaj. Eto, sve smo zajedno, šta ja znam. Ima tu beli vid odgoja. Pa ima, malo... Što bi se rekao? Malo, jer čovjek mora biti onaj upravljač između žene i roditelja i djece. On mora tu uvijek balansira neke stvari. Malo ako tam ukrivi se, ispravi, ako malo na noj strani iskrivi, upravi, tako je to. Uvijek moraš ugladiti te strane da to bude glat. I tako je to onaj... Vi to uglavnom to mora, uspijevate. Alhamdulillah, hvala dragom Allahu. Samo onaj zdravlja tražiti. Imamo sve, ne tražim nijetkog. Ni se kome moram nazvati smijat. Ko što ima ljudi u ovom sistemu, neće radi, neće ništa. Onaj kaže, mora za njim neke stvari potvrđivati. Onaj, ali te stvari nisu ti, ali on je njegov mentor, kako da kažem. Potvrđuje te stvari tako da bi mu šta dao. Mi to nismo naučili. Naučili smo svoji 10 prstiju da radimo i da imam, hvala Bogu, nisam nikom dužan, nismo, ne znam. Ševale, brat je počeo rano, skroz počelo ga zanimati ovo. Kaže, odmah nakon 8. razreda. Yes, a yes. Tebe? Pa, to imam, ja jedno
20 godina kako se barčim s tim. Je li on kriv? Zarazio te s tim? Što bi se rekao, zarazio u pozitivnom smislu, znam, naravno. Po, naučili smo se tim hajvanom i ne bi mogao bez njega. I ne bi niko da dostupo od njega. Ako ne bi mogao ovako, mogao bi drugačije kod kuće držati koliko možemo i Bože moj, da se mora zaraziti za vreća hljeba. Možda, za vreću brašna. Ja, možda kad uđu te godine, i bit će, ko što Mir sad kaže, pa kod kuće i makar pa, nekoliko držati. Gotovo je, ne možeš ti kud više, jer godine tebe neće nikad 50 godina u radni odnos da ideš rad. Ja. Onda se prilagodi životu kako možeš i šta možeš. Ako sam nosio 50 kila, mogu 20 ponijet, alhamdulillah. Ali opet isto. Ali opet isto, nema, znači, samo tim putem i Allaha se uzdaje nikog drugog. To svakako, u svakom poslu, yes. Pa i u ovom. A kaži mi, Ševale, jesi ti radio negdje nigde, drugdje? Nigde nisam radio, nigde. Nikako, nikad ni počinjao, ni pomišljao? Nigde, nije ovaj brat, ovaj nam, evo, brat ima mlađi, on je radio metalu, on je gore otišao odmah radio, mi smo, on je, ovaj brat stariji počeo to raditi, eto odozmo grada, da onda sam ja tam nastupio nekad poslije iza njega kad sam mogao. I tako da smo evo sve zajedno radimo, evo i do danas smo zajedno, nismo se nikad razišli i ne vjerujem da ćemo se razići. I u penziju odavde. I u penziju odavde. I bil haj da bude. Ma ja, to je, ne znam, ne znam. Alhamdulillah, sam Bogu zahvalim. Eto, drago mi je, Boga mi, sve što sam snimila i vidjela sve, znači, prepozitivno i prelijepo. Yes. Mir sad se uživio, ovaj, on je sa unučicom, znači, evo ga ko preporođen. Yes. Bađa. Otkud jede tolika snaga? Dođe snaga. Mjesec dana nije vidio, to je predugo. Predugo. Mi ćemo sad čekati Ševala da se skine, da malo čopne, ništa, pa da idem dalje. Ništa, nećemo čopati. Pravo ćemo minjera jest. Nećemo minjera žaliti. Ono je se ispredo da se jede. Eto, kad bude gotovo, ja sam spremna. Sad ćemo minjera skiniti, evo, za odno, evo, za jedno 20 minuta. Da jedemo i... Put pod noge. Put pod noge, onda... Što jest, jest, valja se. Za svojim poslom. Šta vas čeka danas još posla? Počekao mužnja i... To je predvečer, je li tako? Ja tamo oko pola pet mu uzemo. I tako da možemo sir onaj, dok tinemo leć, da je spreman tam, da je izvađen iz kjesaj i ujutru. Dva put na dan mu uzemo, ujutru i na večer. Da. A između obaveze neke, ne. Supruge kuhaju, spavanje. Spavanje. Jel podnevsko? Yes. Znači obavezno. A sad ćemo vas mi omesti, ja mislim. Ništa, danas smo odlučili, rodno je. Aha, a sutra nadoknate? Yes. Ko Bog da. Koliko se mora odvaliti, ili pola sata ili više? Boga mi od jedan do pola četiri. O, mašala. Slobodni smo tada i nemamo nikakvog posla. A da mi kaže, ja sam čula mnogo kahve ovdje pijete. Kaže, ide više kahva nego brašno. Jes, tako je. O, puno i radite, brate mili, nagradit se kahvom, ili tako? Jes, ta, jes, ta. Iščefit. Pogotovo tamo pod onom džanarikom, ono je prelijepo. Kolega tamo može sad usmjeriti kameru, a ja ću, hoću da vidi samo gdje smo sjedili, kako nam je bilo fino. Tamo smo već popili kahvu, ja kažem, Boga mi sam ogladila, put mi izmorio i neću da mrdnem dok ne probam pečenje. Ovdje pečenje zasul, ja ću brzo pozdraviti dok mi se nije ohladilo. U međuvremenu je stigao brat i najmlađa snaha. Upoznali smo se već, kako bi ime? Senad je meni. Senade, yes. Najmlađi je najveći. Yes, tako. Šta kažu ova braća? Pa evo, čuli ste. Kaže Mir, sad ja njega prije nosu, on yes, sad može yes, mene. Jest, jest, jest. Ali džaba je, vrijeme dođe, kad se ide dole. Godine svoje činije. To jeste. A vi ste iz noćne došli jesam, ovdje. Jesam. Nije teško palo. Ma ne. Ne. Ipak je priroda. Ma ne, ovdje volim. Inače, kad god imam priliku ovdje dođem. Volim ja ovo i tako. Uz ovo sam ja odrastao. Tako. Ali nije te nikad povukla želja, Senade, da se ti baviš ovdje? Jest, vozim i danas, da. Ne bježim ovdje. Jest, jest. Znači, moglo bi to možda nekada prevagni. Pa tu sam, sa njima smo. Uvijek smo, zajedno smo čuvamo, pomažemo. Tako. Nema, ja koliko sam shvatila stvarno, kod vas vlada pravo zajedništvo. Jeste, slažemo se, pazimo se koliko možemo, tako, nemam problema. Kad vidimo svašta, ovo je odlično. Naravno, da mi kaže, djece, vi imate? Imam dvojicu. Dvojica sinova? Jeste, jedan je trenutno u Hrvatskoj na poslu radi. Punoljetan? Jeste, puno je radi. Drugi? Ovaj, imamo ovdje Omera,
Ovaj mali, a već su ga uposlili čim je došao, otišao da vraća ovce. Ma čestiti on, ne može on da sjedi. Svaka čas. Evo ja ću, eto Mirsade, nemojte mi se gud morao poselami za kraj. Jest. Možete se trojica, molim vas, i vi Hanume moje. Jest. Gdje je moja Hanuma, hoću. Hoću da se snimi. Hoću, pa moramo ja. Hodi malo, nek vide ljepotu. Ali... Neće da se snimi. Hoću. Šta ću ja se nade? Ha? Hoću htjeti? Koga ćemo isposelamljivat? Ja bi se lamila svoje roditelje, svoje sinove, čerku, zeta, unučad, snahu, svoje komšije, za ovo, svekra i svi koji me poznaju i znaju. I jednu gmeho salam od mene i mahanje. Dobro. Jesmo koga zaboravili? Ma ne bih rekla. Ne smijemo zaboraviti. Smijemo. I tebi ću dati prednost. Pa isto koji sestre, roditelje svoje, svog svekra, svoju djecu, unučad, komšije, prijatelje. I od mene pozdrav za Miho. Dobro. A ko je Miho? To nam je od Zavi unuk. A, nešto njega posebno naglašava. Njega najviše i volimo. O, svaka čast! Miho je očito poseban ševal, da poselamimo. Pa, selamim svog babu, svoju djecu i selamim punca ovim putem i komši, eto, koji me poznaju i vas. E, hvala. Selam. Puno što ste došli ovdje, toliko dalje pregazili da nas snimite i šta drugo da kažem, sve dobro. Hvala vam puno, Ševale, da vam ostane još i bolje, ako Bog da. Ako Bog da, sve u Božjim rukama, Bog daje, da se uzamo u narod, ne znam, aman bi nam i evo uzeli što imamo. Ne bi bilo dobro. Ne bi bilo dobro, ali borimo se da nam je dobro. Hvala Bogu, zagog Allaha, borimo se i dobro nam je, hvala Bogu. E sad ću ja dat prednost mlađem bratu, da jesi poselamio, nisi, jel? Ja sam selamim, sve koji me poznaju, selam sina u Hrvatskoj, mogu selam i Veldara, njegovu grupu, Murisa, Suvada, Armina i sve koji me znaju, inače i vas. Hvala vam mnogo, supruga je rekla da je ne smijem ništa pitat, ali lijepa, jel da nek smo i snimili? Najmlađa, mislim, stvarno. Mirsade, nemoj mi šta zaboraviti, ti nisi poselam. Ne, ja sve najprije bavam poselamljenje. Pa djecu, ženu, braću, unučad, čerku, sestru imamo, nju poselamljujem. Tamo ima tog bratića i sestrića tamo u Hrvatskoj. Eldara isto, Suvada, Cviha poselamljujem. Vamo svoje komšije u Budežu sve i poselamljujem. Mireta, Mirsu, Adeša, Sudu, svi koji me znaju ovdje. Komšije vama, Asima, Almu, Rameza, Inu. Njihovi djecu, sve nomade, posebno svog kolegu Nijaza, poselamljujem, svog teča Zajma, svi koji me znaju. Eto, a znaju ti mnogi ljudi, što svi me znaju, širom Bosne, dole kog Srebrnika, sve poselamljujem, dole Kobrčko, Čelić. Nemoj mi cage ispostaviti. Sve cage, čifluk, sve poselamljujem, koji god me znaju. Gdje god sam hoda, koji me znaju i... Svima poselamljujem. Šalim se malo. Želim sve najljepši. Ništa, svim želim najljepši. Svima sve najljepši. Ja ću vam se još jedan put zahvaliti što ste se ovako i okupili zbog nas i što ste nas ovako fino dočekali, što ste ovoliko vi gostoprimljivi i ljubazni ljudi. Svaka vam čast, stvarno. Potrudili smo se koliko možemo. I vama i vašim suprugama. I nam je svak dobrodošao. Ne samo vi, svak dobrodošao. I drago mi je. Drago mi je uvijek. Svak dobro nam došao. I dođu nam i bujnom. Uvijek. I vi uvijek dođete. Hvala puno, Mirso. I evo, zaista ovakve priče, a moram da kažem, kolega kaže, koga si zaboravio? Da poselam i samo Mirzu koji trenutno nas prati non stop. A, koji tu? Bavi s njim stočarstvom, na visokom, odozove od nas iz našeg sela. Neko zove Bolan, da hoće, da hoće. U planu je da zove. I poselam i svoje kolege radne, sve koji oni gledaju ovo isto i ostali, koji nas znaju, tako. Selame poslali, kolega govori kao primakni se ti meni, hajdi iz naroda, hajdi bježi da ubrzam ohladim pečenjima, čitam ga ko bukvar. Lijepi srdači, pozdrav, ostavite mi dobro, veselo i zdravo, ja ću vam samo poželjeti za kraj, svako dobro. Thank you.
znali, ali hvala vam kad jeste. Ne može se toliko daleko da se prijede da se yes. ne jede. Halalila bi ja vam, ale. Možemo mi se halali, smije sam i bez mjesa. Yes. Ljepši je halal smije. Jel ne? Ja. Nego vidiš moje dire Jana, šta je roba? Aha, ovo dire tu nešto da poručimo. Jes, jes, vidiš dire šta je. Ovako je bilo kad dođete rođe da jedno ispečeš istu. Ja, Jarane, to obavezno, obavezno. Nemoj da zaboraviš.